Gingerski pivo vam predstavlja. O, čovjeka, dosadnog, brate, da. Mili, je. Halo! Nemo, Đok, to je osigur. Glavni arhivator Čvarkov Đađe. E, vi ste komšija Boro. Kako ste? Dragan vam treba? Evo, tu je pored mene. Baš ne radi ništa i spreman je da razgovara. Važi, Boro, mamu svoju pozdravit. Prebacit ću ti Dragane na lokal. Čubre, jedno ga zavrstvo. Ajde, molim te, zvoni telefon 30 puta, pa ne bi izdržao da si lud. Alo, šta je Bora, šta hoćeš sa ti? Ma zov komunalno, baš me briga, zovi je. Pa imaš ti dušu čovječe i ti djecu imaš. Je, pa velike su, pa jesu, a šta su? Oni nisu bili djeca dok su bili djeca, jel? Mala ti u Parizu pisac poznati, jebe ti se sad, a mali na Kubi šta radi tamo u Šećernu Trsku, šta ja znam. A? Pa čekaj mali, jesu oni lupali stalno loptom u moj zid, mog... Dobro, tastovog stana, ali ja sam u njemu živim. I nisam zvao miliciju. E, pa znaš šta? E, pa moj će Milan svirat bubanj da se ti na glavu popneš. A ti radi, zovi koga hoćeš. E, tako. E, to tako, da, da. I nema me više u firmu zvati. Ti bezobrazno, to je bezobrazno. E, Milan ima grupu, a? Pa nego, šta nek ima grupu, pa mlad je. Dobro, ne kažem. Treba da ima grupu, to je normalno, jebi ga. Pa ja sam mu kupio, da ti kažem, otišao na vojni otpad. Kupio, imam jednog drugara tamo, pukovnika, kupio mu juton, bubanj i namještio mu da on sve ima. A onda, vidiš ti kako se dijete obrdo. Odmah ga je uzeo i ispisao nekim flomasterom, Crna svadba. Jebi ga, mislim se, Bože. Mislim. To mu ime, jebi ga, Crna grupe. Svadba. Nemam ja to njem sad, a mlad je, razumiješ, neka udana, neka svira, razumiješ. A ne bojim se, ja kažem ti, podržavam, jedino se, malo se bojim, jer je otišao u taj metal. Ne znam, ja ne mogu ti vam pričati sad tu kakav je, ali slušaj, neki Slayer, ima Pantera, no. Manovar, ima no. Tako ti, razumiješ, neki grupa i udri. E sad ja tu ne bi se ja ne brinu, dok radi što hoće. Nego mi kaže rođak, ima jedan u našem selu, što je još prije 30 godina otišao u metal i taj se nikad nije oženio. E, to se ja brinem. Razumeš da on ne ostane u tom, da kaže metalu, ali dobro, neće, čači će njega. Meni je drago jer mi smo ti svi, da kažem, to porodično. Porodično vam je da nervirate komšije, jel? Nije. To vam je porodično. Ba nije. Ajde, nemoj ti, Đoko, isto. Odmah ja pričam priču, iskreno ti odmah tako. Pa ja sam imao grupu kad sam bio mlad čovječ, dragi. Pa ja bio u grupi. Čekaj. Znaš ti da je Smiljka između ostalih mojih kvaliteta se i zbog toga, da kažem, zatreskala u mene. Jaj, vaše. Čekaj. Vi ste svirali u bendu, u grupi. No, ja sam svirao, pjevao, boće, pjevao, mislim, malo one dajere udaram, razumiješ? A to bilo u Travniku, poslije srednje škole se ja poslio gore u Šumariji, u Šipadu. I taman ti Josip Pejaković otišao iz Vezira i njima trebao pjevač. Je bilo tu neka igranka, ja sam našao, uzao mikrofon, otpjevao, razumiješ, jednu, dvije, bio li ti s nama, ja rekao, ma kako ne bi, momci, volim ja. Ma sve u fulu pjevali roku za bavnjake, razumiješ? Uf, što sam ja to volio kad sam bio mlad. A imao onako onu bebekovu frizurcu, razumiješ ti mene, ricastu, stavio minjišu, mislim, nisam ja bušio, čače bi mi glavu otkrio, nego ono, na klipsu je stavim samo, razumiješ? A Smiljka dođe s rodicama. U prvi red se postavi, razumiješ, ja njoj malo pjesmu, malo zanjišem, razumiješ? I tu, ma ludlo bilo, ona crveni ovako obrazi, ludlo. I onda je naišao šumar koji stvarno zna da peva, jel? E, ajde, što ste zlobili od? Ajde, pusti, pa nemoš ti s budalom, ne razumiješ ti. Možete sve da prebacite Draganu, znači, ali da nema sluha, to ne možete. Ajde. E, dobro. Ali ja sam ti pozdrav to nije. Na kraju. Ja sam bio oduševljen. Išao tamo, pjevao, sve dok nije Čača nazvao telefonom, veli, stigao ti je poziv za armiju. Ej. Šta će? Ja odmah skinem klipsu, to ne može tamo. Skiošišam se i nazad. Ja im preporučim jednog mog prijatelja, dobrog Vajta, jedan radio sa mnom. I oni nastavili, čovječe, napravili Veziri, teška industrija, poslije ludlo. Ja ti kažem, napravili karijeru, to ti istorija rock'n'rolla Jugoslavije. Ma mogu neki što ovdje pričaju, mogu samo da mi zavide. Ja da ti zavidim, jel, na mene ciljano. Ja sam rekao neki. Na mene ciljano, iz ove kancelarije, jel, ja da ti zavidim. Ja tebi dođeš u da zavidim. Da, da. Koji sam. Da, da. Udario prve akorde i uklesao ih u kamen temeljac vojvođanske, da kažem, zabavne muzike. Ja treba tebi da zavidim. Sad ste i vi imali grupu band
Sad ste vi imali grupu. Vis. Tako se zvala grupa, Vis. Vis, dečko moj. Vokalno Vis. Instrumentalni sastav, V, A. I, S, V, dobar tačka, I, tačka, S. Ja sam prvi, sine moj, koji je imao električnu gitaru u čitavoj Bačkoj. Običnu gitaru. Okay. Običnu, koja je bila, jer je meni Šanjika pa je električ. Ručno, pa ali ručno namotao ovaj, kako zove, elektromagnet, ubacio unutri. To nije u Americi još bilo izmišljeno, kad sam ja radio. Dobro. Ja, Stevica, Savica i Radica, mi smo bili vitezovi Salajke. Jer su njih trojica bili sa Salajke. Ja sam za njih bio kao sa sela, pa nisu hteli meni, ali ja sam posle njih, jer frontman kad je on potpisao meni da ja prava, nije ni bitno. Dakle, mi smo svirali, žarili i palili. Ja sam imao, dečko moj, frizuru s puno gela. Imao sam šiške kao sadmice zavijene napred. Češljao sam se skakavcem, tri tačke ovde istetovirane, i skakavcem se češljam. Ja sam bio James Dean, od živana. Sam uzimao radničke kožne pantalone pa ih oblačio da izgledam što opasnije. Da li se sećaš možda Jimmy Morrisima ja? Jimmy Morrisnik. Ne. E, to je bio pevač, ja sam na njega najviše ličio, jer sam imao kožne frula pantalone, pola guzice ti viri, da kažem, čitavo prkno, ja sam imao uske frula, one čizme, samo sam ovako ritam sekciju davao. E, tako je to bilo, sine moj. I? Šta bi se, mislim, vidite za ovima, Salek, pošto moram biti iskren, nisam čuo za vaš rad. Pa da, ali pitaj mamu, možda je ona čula kad je posle naše završene svirke dolazila. E, ajde, molim vas, dosta više s tim fuzorima, stvarno nisam čuo. Pa zato što Jugoslavija nije bila spremna za nas. Mi nemamo zabeleženih snimaka iza sebe. Samo ko je uživo nas čuo, taj je čuo i da taj je onako vrištao i čupao kose. Posle su nam se koncepti razmimo išli. Ja sam otišao suviše u neki drugi pravac. Otišao sam u nešto progresivnije. Imao sam jako teške politički orijentisane tekstove koji su baš onako ubadali. Uostalom, tada sam prvi put i otišao u Morahalom banju u Mađarskoj, čuo Omegu i skroz se promenio. Postao sam hipi. A moji momci nastavili da sviraju diljem one bivše Jugoslavije. Uradili što kažu posao. Ja ih u Bileći, dok sam bio u vojsku, igranka, došla ove jedne kolegice. To te što su, jer tad nije žena služila vojsku. Da, ali se, bilo čekajte, ih i dobrovoljno što su služili. Šta je bilo se vidite za ovime Salajke? Jesu oni sad, posle vašeg odlaska, nastavili karijeru normalno, mislim. Šta se desilo? To je priča sa tužnim krajem, Boškić. Nastavili su uspešnu karijeru. Sve do pada poljoprivrednog aviona kojim su išli na igranku u Čenej. Stevica, Savica i Radica. Još debeli Sava nije ni teo da ide, nego oni ga namamili sa liciderskim srcem i ubacili unutra, izvedili ogledalce. A on, halav, bio odmah ušao. Tačno i pretego na tu stranu gdje on sedio. Izvinite, nisam, mislim, bez veze, nisam znao, su izginuli, ja pitam glupo. Šta, nisu izginuli, kakvi malo su se ugruvali, nisu ni poletili, samo u drvo udarili. Ali šteta na avionu bila 100%. I šta će, Kruševac. Tamo su nastavili da sviraju, na moj tekst su baš imaju čuveni hit na moj tekst. Možda se sećaš, sve što želim u ovom trenutku. Ne. Sve što želim u ovom trenutku. Žuti čombe mu ni žaba žarko, što mi tvoja mama jedno dava. Znam, mislim da mi je poznato. Ali to sam skontao, mladi treba da imam bend. Ja sam imao pokušaj, neke aj kad već pričamo o tome. Imao sam i ja. I ja sam pokušavao i trudio se, ali malo sam, da kažem, moram priznati, nisam baš talentovan za te stvari. Moj brat je talentovan. On je multitalent, znači zna dobro i da peva, zna dobro i da svira, ne, stvarno mislim... To je da su pravi, to je... Pa ne, nemojte vidjeti, znate kakve tekste ima, s njim su svi svirali, znate koliko on grupa promijenio, pa mislim, ozbiljno. To mu i navika, promijenio je to, samo grupe mijenja, što kažu. Ko zmija kočeljica. E, nemojte da pričate, znači, verujte mi, svako ko je nešto vredeo ovdje, neki muzičar u Novom Sadu i u Vojvodini inače. Znači, gurali su se da sviraju. Zna se zašto. Gurali i molili. Jeste, zato što je fantastičan muzičar. Tačno, zato što je prvi imao svu opremu. Šta? Zato su se gurali svi da sviraju se. Ej, Boškić,
Ajde, moli, tvoj otac, kad je bio direktor u Kobasičari, šta je uradio? Što? Radnički orkestar, Kobasičari. Si išli jedni u onim gaćama da uzmu instrumente, nema dole ništa, Dragane. Ni razglasa, ni bubnja, ni limene trube duvaju. Nema ništa. Uzo sve tata i odneo bratu da svira u podrum. Zato su se svi svi pitali. Nas organizuje iz druge smene. Ja zakoljem 350 svinja i iz druge smene ja idem ruke mi od noža drhte u ruski krstur. Molim te da slušam njegovog brata momentalni udar. Kakvo glupo ime za jedan orkestar. Njega idemo mi da slušamo, da tapšemo upravo. Šta ćeš, direktorov sin? Naredio generalni direktor. Krv mi kaplje još s rukava. A on je 14 minuta Hervey to Steven. Umoran. I onda posle toga kaže, idemo sad jedan stari trla baba lan. Ja da sam pištoljivo, ja bi se ubio. Trla baba lan, molim. Sve su to laži. Nije loša trla baba lan. Nije loša. Nemojte, to sve bile laži. To sve što ste ispričali, znači lažete. Nije istina. Ja sam Đoko u pravu si. Pa što njemu se uvek veruje, meni nikad. Pa šta? Pa jebi ga, jasno je u tom slučaju. Pa izvini ti, ali jasno je. Nama bar to nije... Kakvi je takvi smo mi bili, kao da kažem, muzički stvaraoci. Kakvi takvi, ali smo se sami borili za svoj komadić. Tačno. Prostora, bravo. Svoje publike, medijske kape, bravo, i svoda u Jugoslaviji. Ma, a ne ovako sa protekcijom. Alo? Već, gdje ste tak? Ma, sve spremno, ja ti kažem. Biće spremni do te proslave tamo kod tebe. Ma, svaki dan mi grupa vježba, da? Ko za... Ma ne brini, dolazimo kako smo se dogovorili kod tebe u Njemačkoj, sve. Znaju, sve sviraju. Krajiške? Pa nismo priči... Pa i Krajiške, i Krajiške, kako ne, pa moje sin nije. Da kažem od Đorđa Čvarkova, onog mog što nam sam. Ja, pa jedino, da. Pa crna svadba. Znam, glupo je, imeni je glupo, ali šta, mislim. Pa evo, vi Splitice, ko što smo mi zvali kad smo bili mladi. Ma, vi Splitice stavi na plakat, neće oni znati.